Pozdrav svima i bez sikiranja. Kaže, zadate početna brzina tijela 4 metra po sekundi, a ubrzanje 0,5 metara po sekundi na kvadrat. Vektori V0 i A su suprotni smjerovi. Koliki put će preći tijelo za pod A 4 sekunde, B 8 sekundi i V 12 sekundi? E sad, pošto no, je mali problem, sad morat ćemo iskoristiti ovaj kako se zove po vektoru položaja, kako se zove, da računamo ovo sve. Zašto? Zato što neko tijelo ode pa se krene vraćati nazad, zato što... Evo, sad imate tu neko tijelo i krene vamo da ide i dođe do neke tačke V, 0, deluje vektor u ovom pravcu. Međutim, vektor A, ubrzanje, deluje ovamo. Onda u jednom trenutku on će doći vamo i pošto još uvijek deluje ovaj kako se zove vektor tu, onda će zapravo da ide unazad. I onda kad dođe do ovde, mi smo izračunali put, pa moramo izračunati koliko je on ovaj put. Onda moramo izračunati koliki put nam se on zapravo vraćao. A mi ćemo to uraditi najbolje kako se zove vektorom položaja. Ajde prvo da im izračunamo koliki je ukupan put odavde do ovde. A kako ćemo to izračunati? Imamo početni, pojmamo kako se zove početnu brzinu, imamo ubrzanje. A ovde je zapravo kad dođete do ove tu tačke brzina 0, krajnja brzina je 0. Znači po formuli V jednako V 0 minus AP. Pošto sam rekao da je ovde V jednako 0, onda pišete da je 0 jednako V 0 minus AT, AT pređe drugu stranu i dobijete da je T jednako V 0 podeljeno sa A. To je dalje jednako 4 metra po sekundi kroz 0,5 metara po sekundi na kvadrat, skratite metre, sekund sa ovim tu kvadratom i dobijete da je 8 sekundi. Znači, sad, gledajte, kad bude 4 sekunde, to će, ne znamo gde završiti na ovoj putanji, 8 sekunde će baš upravo ovde da završi, pa ćemo izračunati koliki je ovaj put. A 12 sekundi, ono će otići vamo, pa će se vratiti nazad. Znači, ovo je ukupan put, ovo je kao, ne, kao opruga, razumete? Pošto, zato što deluje ovaj vektor tu, a pa će se početi vraćati nazad. Ali koristit ćemo onaj vektor položaja R. Znači, R je jednako V0T pa minus A T na kvadrat podeljeno sa 2. Onda, gledajte, V0 mi je 4 metara po sekundi puta sad uzimamo ovo kad je A, je li tako? Puta kako se zove 4 sekunde minus A mi je 0,5 metara po sekundi na kvadrat, te na kvadrat to dignem, to je 16 sekundi na kvadrat i to sve kroz 2. Ovo tu kad rešimo, ovo je zapravo 16 podeljeno s 4, jer ono je jedna polovina, 2 pređe dole, 16 podeljeno 4 je 4, a ovo je tu 8 metara, znači R jednako je, ovde je 8 metara, a tamo je 16 puta 0,5 je 8, podeljeno s 2 to je 4. I to je zapravo, kako se zove, 4 metra. I sad, ono se nalazi ja se izvinjam, 4 puta 4 je 16. 16 metara. Izvinjam se, ovaj lapsus, umoran sam previše i već sam na kolapsu. I sad, ono se nalazi na 16 metara od 12, zapravo 16 manje 4 je 12. Zapravo 12 na 12 metara. Međutim, rekli smo da ovde do ovde treba 8 sekundi da dođe. Zato ono se zapravo nije ni vraćalo nazad,
onda je ukupan put S jednako 12 metara. Znači išlo je odavde dolje. Odavde dolje vam treba zapravo 8 sekundi. E sad to B je jednako isto koristimo R V 0 T manje A T na kvadrat podeljeno sa 2. To je dalje jednako V 0 mi je 4 metara po sekundi puta 8 sekundi, to je sada u ovom slučaju T, minus 0,5 puta 64. Zašto? Zato što je 64, i dobit će metar na kraju ovde, 64, 8 na kvadrat je kako zove 64 kroz 2. 0,5 puta 64, to je 32, podeljeno sa 2, to je 16. Onda, znači, više će ovde R, a ovo je 32, znači, 32 metara manje, kako se zove, 16 metara, dobijete to jednako 16 metara. Znači, i sad, gledajte, vektor položaj, odavde do ovde, traja 8 sekundi, vama treba odavde do ovde 8 sekundi da dođete, to smo izračunali. Onda, odavde do ovde, zapravo 16 metara. I telo je prešlo ukupan put od, kako se zove, 16 metara. Znači, S je jednako 16 metara. E sad gledajte šta će biti problem sa V. Sad idem prisati tu. Znači, ajde vidimo, gdje je vektor položaj? R jednako, ovo ću pod V. R jednako V nula T minus A T na kvadrat kroz 2. To daje jednako 4 metara po sekundi puta 12 sekundi. Minus 0,5, 12 na kvadrat je 144, podeljeno sa 2. Sad gledajte, ovo tu rešimo, tu je 48 metara. A ovo kad rešite dobijete minus 36 metara. I sad gledajte, onda dobijete da je ovo jednako 12 metara. Znači ovo sve kad rešite dobijete 12 metara. Znači, zato što je 72 podeljeno s 2, 144 puta 0,5 je 72 podeljeno s 2, to je 36 metara. E sad, od početka nalazi se vam, znači tu na 12 metara. E sad, kako je moguće da se nađe tu posle, a zapravo duže, kako se zove, duže vreme je putovalo? Pa gledajte, prvo je otišlo odavde do ovde, pa se onda vratilo tu nazad. Onda, koliko je to zapravo? Pa, znači, S je u tom slučaju 16 plus, e sad u zagradi uzimate odavde do ovde, to je 16 minus 12 metara i to sve kad izračunate dobijete da je to jednako 20 metara. Ono se vratilo tu, ali zapravo je prešlo veći put, kako zove, to je zapravo ono vektor položaja, to ste trebali, kako se zove, da znate. Eto, tako je bilo najlakše raditi ove zadatke. Znači, pod V, S je jednako 20 metara, ovdje je bilo S jednako, ja mislim, 16 metara, a vamo je prešao put od 12 metara. Došlo je tu gde telo staje, i onda se počelo vraćati nazad. I onda se našlo 12 metara od, kako se zove, od ove tačke. Međutim, ono je prvo otišlo tamo pa se vratilo nazad. E, zato je 20 metara po dve. Hvala što ste gledali. Da li ću odraditi još jedan zadatak, ne znam, nisam siguran. A gledat ću da bar još jedan odradim. Hvala što ste gledali, imamo sledećem zadatku.